Pirot je poznat naravno po cilimu, ali i Tunis, upravo nam je ambasador pričao o gradu gde se proizvode cilimi i predlog je da možda razmenimo iskustvo na tom polju. Takođe u srpskim, bogam i sve više i u svetskim i evropskim okvirima, Pirot je poznat po dobroj slobodnoj zoni. Takođe smo čuli da i u Tunisu izuzetno posluju dobro dve slobodne zone. I bilo je tu još dosta zajedničkih tačaka. Nadam se da ćemo imati mogućnosti da u narednom periodu unapredimo odnose. I očekujem da gospodin ambasador ima dobre razgovore u našoj okružnoj privrednoj komori sa malim privrednicima, jer uvek iz takvih razgovora može da proizvede nešto dobro. Kao i obično, ljudi spajaju ljude, ovom prilikom je naš poznati advokat bio čovek koji nas je spojio, zbog toga što se večeras otvara njegova izložba, pre svega sa motivima iz Tunisa. I ja se nadam da ćemo mi to zajednički iskoristiti i da unapredimo saradnju.